Dobar dan. Pozdravljam vas prvi put u novoj 2016. godini i bez dileme. Pre svega i iznad svega, želim vam puno sreće u novoj godini. Sreća je i nužan i dovoljan uslov da ostvarite sve ono što smatrate bitnim za svoj život. Želim vam dovoljno sredstava za to. Želim vam puno ljubavi, jer ljubav oplemenjuje. I možda je najvažnije da vam poželim dobro zdravlje, jer vrlo često, zaneseni svakodnevnim problemima, ne umemo da budemo zahvalni za ono što imamo. Naročito ako nas zdravlje dobro služi, ne umemo da cenimo to koliko smo blagosloveni time što smo zdravi. Ukoliko srce zdravo, pravilno i dobro kuca, pulsiraće pravilno i pozitivnom energijom svi segmenti našeg života. A današnji gost emisije Život preko reda, prvi u ovoj godini, prvo izdanje emisije u novoj 2016. godini, gradonačelnik Niša, profesor dr. Zoran Perišić. I kad rekoh srce, jedan od najboljih stručnjaka za ovaj organ u zemlji. Dobar dan. Dobar dan, Marina, hvala na pozivu da gostim vaše emisije. Čestitke gledalcima televizije Zona Plus, sve najbolje u novoj godini. Dopalo mi se kako ste počeli, mada imam gomilu primedbi na početak vaše emisije. Počinje sa pesmom Marina, Marina. Morali bi da prilagodite špicu i gostima koji dolaze u vašu emisiju. Drugo, počeli ste lepo pričajući o sreći, onda ste to razvodnili. Sad smo za novu godinu zatrpani porukama koje dobijamo i šaljivima. Tu puno duhovitih šaljivih poruka. I jedna od njih koja stiže je da treba poželjeti ljudima sreću. I kao ilustraciju toga kažu da su ovi na Titaniku bili bogati i zdravi, ali nisu imali sreće. Verovatno kao i u životu, da je istina uvek negde na sredini. Naravno, sreća je važna u životu, ali ja kao čovek koji je naučio životu da radi, uvek skrećem pažnju na to da je rad jako važan i da ćete radeći sebi stvoriti sreću. Ako uložete u svoje znanje, to je nešto što ne možete ni izgubiti, što vam niko ne može ukrasti. Vaše znanje je vaš kapital za budućnost. To je neka poruka mladim ljudima, da ulaganjem u sebe prave i kreiraju svoju budućnost i svoju sreću. Preduhitrili ste me na samom početku, pa sam novu godinu čestitala samo gledaocima, a ne i vama. Sve ono što sam rekla upućeno je od srca i vama za predstojeću 2016. godinu. I kako bi onda, po vašem mišljenju, glasila ta hijerarhija? I vi ste mene preduhitrili, ja nisam vama čestitao novu godinu. Znači, Vojtek, imaju običaj malo da upadaju u reč, to sam primetio pre neki dan, ovako s ovim sagovornicima, i valjda poželjevši svima, poželili smo jedno drugom, tako da jedno ne isključuje drugo. Hijerarhija? Hijerarhija čega? Sreća, zdravlje, novac, šta poželiti kojim redosledom? Labor omnia vincit rad, ako radite i ulažete u sebe, ulažete i u svoje zdravlje i kreirate svoju sreću. Sreća je, ajde malo da filozofiramo, pošto je sada nova godina, pa ćemo malo emisiju. A i emisija je tako. Verovatno koncipirali ste drugačije. Sreća je relativan pojam. Sreća je, kad ja malo filozofiram i robim, nešto što je nekome najvažnije u životu, drugome može biti nebitno. Nekome je sreća zdrava porodica, nekome je sreća da dobije na lutri, da mu izađu 5 parova vezanih i tako dalje. Nekome je sreća da nađe dobro radno mesto, nekome je sreća da radi ono što voli, ili možda još važnije da voli ono što radi, nekome je sreća da bude zaljubljen, da voli. Ne možete napraviti iza reči sreća znak jednakosti i dati neku definiciju. Mnogo pametniji ljudi od mene to sigurno nisu radili. I sreća ne može po meni da se rangira sa ovim drugim atributima, kao što su rad, kao što su zdravlje, tako da. Interesantno. A smatrate li vi sebe srećnim čovekom? Au, kakvo pitanje. Ovo se nismo dogovarali. Otkud ovo? Otkud ovo, da.
Da li ste neku definiciju, odnosno vaše poimanje sreće? Čovek koji ima decu, koji ima porodicu, koji ima još uvek žive roditelje u ovim godinama, čovek koji ima puno prijatelja, a onda čovek koji je ostvaren profesionalno u struci, gradonačelnik Niša, nešto što je sigurno za ponos, mora u čoveku da izazove osjećaj sreće. Donekle, sada počinje ono čuveno srpsko ali. Ali nisam srećan na mestu gradonačelnika kada vidim da postoji puno problema koje ne mogu da rešim odmah ili koje ne mogu da rešim brzo. Nisam srećan kada vidim da se preko noći ne može promeniti ekonomski i socijalna karta grada. Nisam srećan kada ujutru znam da nemam novca na računu grada da odobrim sva plaćanja koja bi u tom trenutku gradu bila potrebna. Ali, kažem, postoji uvek puno aspekata da čovek kaže srećan sam ili ne. To što sam gradonačelnik mi ispunjava ponosom. Ne mogu da kažem sreća bi za to bila neadekvatan termin. Biti gradonačelnik jednog ovakvog grada zaista ispunjava čoveka ponosom. Neke druge stvari koje sam u životu završio kao kardiolog, kao lekar, i one me ispunjavaju ponosom, ali je potrebno da u jednom trenutku imate sreću da bi se sve kockice sklopile, ako je u pitanju fakultet, da postoji neko slobodno mesto, da postoji nešto novo što ste planirali da uradite. Ja sam valjda tu sreću imao više puta u životu, postoji puno procedura koje sam uradio prvi na Balkanu. Imao sam sreću da nađem dobre mlade saradnike, poput sadašnjeg direktora klinike za kardiologiju, doktora Tomislava Kostića, poput ovih mlađih kolega, Nenada Božinovića, Milana Živkovića, Peđa Svetkovića, koji rade u oblasti ugradnje pacemaker, u oblasti interventne kardiologije, i mladi ljudi na koje sam ja ponosan, i oni su krivi za jednu od stvari koje ocenjam kao svoj najveći uspeh u životu. Ja sam otišao da budem gradonačelnik, smanjio nivo svog rada na 5-10% nekadašnjeg, 5% verovatno na klinici, ali zbog toga što sam ja postao gradonačelnik, nije niko ostao bez pacemakera, bez koronarografije, bez stenta. Ja sam naučio dovoljno mladih ljudi da mogu kvalitetno, vrhunski da urade ove procedure, i to je jedna od najvrednijih stvari koju smatram da sam učinio u životu. Vidite, kad vi postavite pitanje da li ste imali sreće, da, imao sam sreće da nađem puno mladih ljudi koji su bili spremni da žrtvuju svoje vreme, svoju energiju, da uče od mene, da istrpe sve ono što nosi rad sa mnom i tako. To su vaši naslednici, a pretpostavljam da ste, s obzirom na uspehe koje profesionalno postižete, imali sreću i u vezi sa ljudima od kojih ste učili. Vi sve vreme pominjate neke mlađe generacije koji, pretpostavljam, uče od vas i naslediće vas u tom poslu. Morate, u trenutku kad sam ja učio stvari koje sam ja donosio u grad, nisam imao od koga da naučim u Nišu, morao sam da ih učim u Beogradu, u Nemačkoj, na kongresima, nešto u Americi. Nije bilo baš prilike da se nauči sve ovde u Nišu, o tome govorim. U to vreme je predsednik udruženja kardiologa bio akademik Mijo Dragostić i od njega smo puno naučili, ne toliko možda direktno o metodama, ali o načinu funkcionisanja velikih institucija, organizovanja, odnosu prema ljudima, prema industriji. Biti kardiolog u Srbiji, mislim da je u svim vrstama, u svim aspektima lekarske profesije, da se na neki način izdvaja. Kardiolozi su jedna velika porodica. Ne zaboravite da se u Srbiji najviše umire od bolesti srca i krvnih sudova. I negde na taj način najveća odgovornost leži na njima. Ja sam se zbog toga i trudio, i kao profesor na fakultetu svojim studentima i kao šef na klinici svojim saradnicima, da prenesem tu ljubav s jedne strane i osjećaj odgovornosti za pacijente koji od vas očekuju život. Tako vrlo često bude u kardiologiji, da pacijenti od vas očekuju život i vi ste u situaciji da svojim radom ili svojim znanjem da im to i date. A ono što me zanima jeste zašto kardiologija? Neki podaci, a vi me ispravite ako sam negde omanula. Postali ste lekar, odnosno završili fakultet, pa postali lekar sa 23 godine, specijalizirali sa 30.
magistrirali sa 32, doktorirali sa 38. Ali vas je neko dobro stavljao podacima. Svaka čast. Hvala, uvek se tako dobro je, pripremim. Tako je. Bilo je tu i interne medicine. Specializacija znači, interne medicine je sa 30 godina. Znači nije odmah kardiologija bila opredeljenje? Nije odmah u to vreme bila kardiologija. Ja sam završio, tačni su vam podaci, odakle god su vam došli. Zaintrigirali ste me ovako. Tačno je, sa 23 godine sam završio medicinu i odslužio godinu dana vojni rok, kao što je to vreme bilo, i što mislim da je bilo dobro, i što mi je žao da ga danas nema, čega danas nema, i garantujem da bi na referendumu služenje vojnog roka u Srbiji ovako prošlo, ali završio sam godinu dana lekarskog staža ovoga i započeo rano u vojnoj bolnici specijalizaciju iz interne medicine. Završio specijalizaciju, u tom trenutku vojska Jugoslavije nije imala slobodno radno mesto u vojnoj bolnici, otvorio se, kako vi rekao ste, malo pre sreća, se ukazalo, otvorilo se radno mesto na klinici, na internoj klinici, ovde na kardiologiji i ja se zaposlio i tako je to bilo. Kardiologija je došla kasnije, kardiologija je meni bila jedno logično opredeljenje u mojoj glavi. Znate, u vojnoj bolnici sam radio na svim odsecima, ali onog momenta kad sam bio primljen u internu kliniku na kardiologiju, onda je kardiologija postala opredeljenje. U toj kardiologiji, koja podrazumeva i dosta, kako mi kažemo, hladnih procedura, odloženih procedura, vjerojatno da moj temperament je drugačiji. Meni uvek prijela ta urgentna patologija, brzi pristup, gde se odmah u narednih 5-10 minuta rešava, si dobar ili nisi dobar, znaš, ne znaš, vidiš, ne vidiš, ko živ, ko ne. I ta vrsta pristupa mi odgovarala i zato sam verovatno izabrao ove oblasti kojima se sada bavimo u životu. To su interventna kardiologija, zatim ugradnja pacemakera. To su metode kojima možda najviše u medicini možete da pomognete. Postoje neke istraživanja koja pokazuju da neki od aparata koje ugrađujemo, recimo pacemaker, čudo. Šta je to? Čudo. Šta imamo ovde pored sebe, balone? To je neka tehnologija kad je počela proizvodnja poliuretana, kada su otkrili da od nafte mogu da prave i vinilske ploče, one koje smo slušali muziku sa njih, balone, ali i mnogo toga drugog. Proizvodnja gume je bukvalno revolucionarno izmenila svet. Kada je otkriven čip, proizvodnja čipa je takođe revolucionarno izmenila svet i 1958. godine doktor Anne Senning je u Švedskoj ugradio prvi pacemaker. Bio je veličine hokejskog paka, znači ona pločica kojom se igra hokej. U sebi je imao samo jedan tranzistor, čip ili tranzistor u to vreme se zvao, koji je otkazao posle 5 sati, pa je morao da bude zamenjen novim. To je bilo 1958. godine i tada je pacijent, muškarac, kome je pacemaker ugrađen, imao 44 godine. Mi znamo iz dokumentacije da je imao blok trećeg stepena, poremećaj sprovođenja električnih impulsa između pretkomore i komore, zbog čega mu je srce radilo sporije od 30 otkucaja u minuti, često je padao, gubio svest. 2001. godine kompanija St. Jude Medical saopštila je da je taj čovek umro u svojoj kući u Uppsali u Švedskoj sa svojim 26. pacemakerom u sebi. Tehnologija 50. godina i kasnije svih onih koje su dolazile, mu je omogućila da živi još 43 godine, odnosno na prvi put kad ga je neko stavio pred predvorje pakla ili nekog drugog dela. Još 43 godine mu je ta tehnologija omogućila. Pacemaker je u to vreme isključivo služio, ceo ovaj uvod sam vam napravio zbog vašeg pitanja šta je to pacemaker. Pacemaker je mala pametna sprava veličine zipa upaljača, recimo, koja je sposobna da prepozna ako srce pacijenta radi sporo, to je bilo prvi put isključivo za to. Kasnije, bar još dve bitne funkcije su pridodate pacemakerima. Oni mogu da prepoznaju ako pacijent ima maligne poremeće ritma. Ako srce radi nekontrolisano brzo, znate one serije urgentni centar, elektrošok, skačno pacijenta, e sada postoje pacemakeri koji to mogu da urade unutar srca, takozvani implantabilni kardioverter defibrilatori. I treća funkcija, to je najnovija tehnologija, koja je već stara 10 godina, da se pacemakerima leči srčana slabost. Sve je to za mene bio izazov i sve sam to uspeo da uvedem.
i sve te vrste pacinga su delo moje i mojih saradnika. Uvek kažem i mojih saradnika, jer bez dobrih saradnika ne mogu da uradite. Ja sam imao dobrog saradnika u doktoru Draganu Miliću, docentu Draganu Miliću, direktoru klinike za kardiohirurgiju i transplantaciju, koji je sa mnom uradio nebrojeno pacemakera. Kasnije smo počeli da operišemo i bez hirurga, kada smo mi sazreli ovako. I moji učenici, pogotovo doktor Kostić, ja to kažem ovako, čista srca, punih usta, bolji su nego što bi ja verovatno ikad bio i da sam nastavio da radi medicinu. A koronarni stentovi? Koronarni stentovi su tehnologija 90. godina, to je najpribližnije nalik na feder iz olovke, koji se na malim žicama, vrlo tankim, uvodi u srčane arterije, najpre se reši suženje, onda se taj stent kao feder iz olovke naduva na nekih 16-18 atmosfera. Ilustracije radi, u gumama vašeg auta je pritisak 2,5 atmosfere, krvni sud je vrlo izdržljiv i on daje mehaničku potporu zidu krvnog suda da ostane bez suženja. To je bila kratka lekcija iz medicine. To sam i htela da čujem i ja, a verujem i gledalci. To što radite, to nisu operacije na otvorenom srcu? Ne, to je česta. Ugradnja pacemakera jeste hiruška intervencija, ali mala hiruška intervencija. Da se otvara grudi koš? Ne, otvara se loža, evo ja pokazujem rukom, ispod ključne kosti, ispod klavikule. Sad zavisi koliko se spretan hirurg, otvorite ložu, nekada veličine 3, nekada morate da otvorite 3 puno više santimetra od 3, da bi našli venu cefaliku, koja je tu u loži u masnom tkivu, kako smo doktor Milić ja često komentarisali, koji je Bog postavio baš tu da bi mogli da se ugrađaju pacemakeri. Tu u loži iznad, odnosno ispred pektoralnog grudnog mišića se stavlja pacemaker i to je najmanje traumatska loža zbog pokreta, zbog svih aktivnosti. Na svim drugim ložama gde je pokušano da se stavlja pacemaker, a gde su možda krvni sudovi pristupačniji, bilo je problema jer se traumatizira loža, može doći do dekubita, ispadanja čak baterije pacemakera i zbog toga je ovo vrlo rano shvaćeno da je najbolja lokacija za ugradnju pacemakera. To jeste mala hirurgija, ugradnja stenta apsolutno nije hirurgija i grudni koš se otvara isključivo u kardiohirurgiji. Kardiohirurzi su jedini koji otvaraju grudni koš da bi radili na otvorenom srcu ili u mikroinvazivnoj kardiohirurgiji, ali oni otvaraju grudni koš. Mogu ga otvoriti grudni hirurzi iz nekih drugih razloga, ali zbog srčnih intervencija isključivo kardiohirurzi otvaraju grudni koš. Odosmo daleko, odnosno duboko u medicinu, a kada je reč o onom malopređašnjem opredeljenju za kardiologiju, prvo da pitam, da li vam je neko u familiji lekar? Ne. Roditelji? Ne. Niko. Znači, to je... Niti moja deca pokazala interesovanje za medicinu, ja sam totalni izrod. Ja sam se opredelio za medicinu, moji majka i otac su to prihvatili. Moja deca se nisu opredelila za medicinu, ja sam to prihvatio i tako. Kažem, kada ste odabrali kardiologiju, da li je to izraz neke hrabrosti ili čega već kod vas kao čoveka? Jer kardiologija se tiče srca, Marina, mnogo je racionalnije i prizemnije objašnjenje. U tom trenutku se otvorilo mesto na kardiologiji. Da se otvorilo mesto na gastroenterologiji, možda bi ja bio dobar ili loš gastroenterolog. Da se otvorilo mesto na... U to vreme su bila otvorena mesta, kada sam ja počeo specijalizaciju u vojnoj bolnici, iz interne i iz ortopedije. Interne i ortopedije, meni je izbor bio interna. Da je u vreme kada je bio konkurs na ortopediji, bio na nekom drugom mestu, moja logika u životu je bila da je loše ne raditi. Da je loše moći da dođeš do posla, a izabrati nešto drugo. Kardiologija je zaista bio za mene splet sretnih okolnosti, vraćamo se. To sam htjela da kažem, okolnosti su diktirale vaš izbor. Tako je, okolnosti su diktirale moj izbor, ali kad se to već desilo u jednom trenutku, onda sam ja oberučke prihvatio taj izbor, učinio sve ulažući u sebe da to što sam dobio u ruke iskoristim i ja mislim da sam svoju šansu iskoristio. Ja sam u kardiologiji zaista... Bilo bi možda egocentrično, kažem sve, ali da kažem puno postigao i
gledajući svoju karijeru kardiologa, ja sam zaista zadovoljan. Do skoro ste bili i predsednik udruženja kardiologa Srbije. Do 26. decembra prošle godine, tada je izvršena primopredaja ovde u Nišu i profesor Branko Beleslin je preuzeo. Ja sam već pre toga, znači dve godine sam bio predsednik udruženja, dve godine pre toga sam bio budući predsednik, a šest godina pre toga sam bio potpredsednik za Južnu i Jugoistočnu Srbiju. Znači ja sam već 10 godina praktično u vrhu srpske kardiologije, gledano kroz udruženje kardiologa Srbije. Sada ću biti u upravnom odboru još dve godine. Nakon toga smatram da mojim mlađim kolegama treba pružiti šansu i da oni moraju da nađu svoje mesto na kardiološkom nebu. Da li možete da nam izdvojite neku situaciju koje se sećate ili koja je bila traumatična u operacionoj sali? Da li vam je neko umro na rukama? Da, više puta. I svaki put kad vam neko umre na stolu, imate utisak da se deo vas otkinuo i umro sa njim. I uvek je teško izaći i objasniti onima ispred kojima je neko najdraži umro, da je tako moralo biti. Ono što vas teši, vas, je da ste uradili sve što ste mogli. A vaši saradnici vam vrlo često kažu da zaista više od toga nije moglo da se učini, da ste i previše vremena proveli pokušavajući. Velika greška koju čine pacijenti je prekasno javljanje lekaru. I infarkt ima svoju fiziologiju i logiku. Infarkt ima svoju dinamiku. U prvih sat vremena, kada počne infarkt, ukoliko se unutar sat vremena, to se u kardiologiji zove zlatni sat, nema štete. Na srčanom mišiću neće biti štete ukoliko se u zlatnom satu otvori arterija. A koji su simptomi u tom zlatnom satu? U tom zlatnom satu je simptom za pacijenta akutnog infarkta miokarda jak, razarajući bol u sredogruđu, bol kakav on verovatno nikad nije ostio u životu, bol koji se širi u levo rame, ređe u donju vilicu, ređe prema leđima, najčešće se širi u levo rame, praćen hladnim prezrijavanjem, strahom od smrti. Disanje? Pacijent zbog straha počinje da diše ubrzano, odnosno na normalnih 16 respiracija, do 16 respiracija u minuti, pacijenti počinju da dišu ubrzano. Ubrzano disanje povećava frekvencu. Povećana frekvenca povećava zahteve srčnog mišića za kiseonikom. Jedan loš krvotok to ne može da obezbedi i ulazimo u začaran krug gde se mora udariti po nekom od tih činilaca da bi se taj začarani krug presekao. I da vam završim logiku ovoga što sam počeo da vam pričam. Pacijenti vrlo često dolaze kasno, ne u tom satu, nažalost, ne ni u drugom satu, kao što kažu smernice da je unutar 120 minuta treba početi otvaranje arterije, sem ako je u pitanju veliki infarkt prednjeg zida srčnog mišića, u tom slučaju u prvi 90 minuta treba započeti otvaranje. Pacijenti vrlo često dođu i više od 6, 9 ili 12 sati. Dolaze sa već razvijenim posledicama infarkta. A to su? Posledice infarkta mogu biti naglo nastala srčana slabost, maligne aritmije, pa sve do pucanja srca. I kada se desi da pacijent umre na stolu, ja vam kažem, moj doživljaj uvek toga je bio kao da se deo vas otkine i ode. Treba da izađete da familiji kažete da mi je neko najdraži umro i to je najteže od svega onoga što se sreće u medicini. Opet na neki način radite sa odraslim ljudima gde nekada je lakše prihvatiti i neke druge oblasti medicine gde se radi sa drugom populacijom. Nikada nisam mogao da prihvatim da to sam bio možda previše slab. A u samoj sali, da li vam se desilo da nekad prosto ne znate šta da učinite, da je situacija toliko alarmantna da preti smrt pacijentu, ne, verovali, a da ne. Vi prosto ste u beznađu, ne znate da li da se oslonite na znanje, na intuiciju, na okolnosti, na tim oko vas. Kardiologija, savremena kardiologija
se radi na osnovu smernica. Vi imate smernice koje vam kažu u toj i toj situaciji uradit ćete tu vrstu procedure, daćete tu vrstu leka. Ako vi dobro poznajete medicinu, savremenu kardiologiju, vi ćete znati šta da radite. Naravno, uvijek ostaje moment vaših ruku, vašeg iskustva i ovo što govori intuicija, ni to nije nevažno. Intuicija ne spada u ono zvanično što stoji na sajtu, da. Ali intuicija nekada isto može da bude vrlo dobar razlog da uradite nešto što iznenadi i vaše saradnike. Nisam nikada imao tu dilemu šta je to što treba uraditi. Evo, ja ću i danas i sutra dogovoriti se sa kolegama, ukoliko bude poziva sa kardiologije, ja ću otići da u ove praznične dane uradim neku proceduru. To su vrlo često ljudi koji, mi pokrivamo region od 2 miliona ljudi. To su vrlo često ljudi koji me ne poznaju, tad mi je najdraže da uradim to. Nikad nisam mahao time ko sam, šta sam. Uradite i osmeh pacijenta i njegove porodice je zaista najveća nagrada koju možete dobiti za to što ste uradili. Nećemo se još mnogo zadržati na medicini, ali da zaokružimo ovu temu, ovaj segment priče. Neki podaci kažu da svakog dana 47 osoba u Srbiji doživi infarkt, a njih 15 umre od posledica srčanog udara. Tih 15 koji umru, odmah da vam tu kažem, prema što postavite drugi deo pitanja, tih 15 koji umru, uglavnom nisu došli u bolnicu. I zbog toga je jako bitno prepoznati i reagovati. 30% pacijenata u akutnom infarktu miokarda umre pre dolaska u bolnicu. I to je brojka na koju se može uticati i koja se može menjati. Nama je smrtnost u bolnici 5%, što znači da će od tih 40 pacijenta koji dođu u bolnicu, 2,5 pacijenta, je li tako? 2 pacijenta. Od 40 koji dođu u bolnicu, 2 pacijenta će svega umreti. To je smrtnost u bolnici. Ovi 13 je ogromna smrtnost, neprihvatljivo velika, ali se dešava zbog kasnog prepoznavanja, zbog problema koji se mogu nastati, transport i tako dalje. Dolazeću u vašu televiziju za ovu emisiju, ja sam saznao i kakvo je stanje na putevima oko grada, da dam vašim gledaocima informaciju, ali to stanje može omesti neku hitnu pomoć da iz Surdulice, iz Vranja, iz nekog Bujanovca, udaljenog kraja Srbije, da dođe u angiosalu u Nišu i da pacijent dobije onu vrstu terapije koja bi mu najviše pomogla. Ukoliko ne dobije tu vrstu terapije, on može umreti ili imati loš ishod tog infarkta u smislu ranog nastajanja komplikacija. Ovaj moj podatak bio bi uvertira u ono što želim da naši gledaoci čuju, a to je ako postoji mogućnost za neki savet, uslovno rečeno, sa vaše strane, kada je reč o prevenciji, o poboljšanju kvaliteta života, kako možemo da sprečimo da dođe do infarkta? Postoje, naravno, i genetske predispozicije, postoje i psihološki tipovi ličnosti koji su skloni infarktu miokarda i postoje neke druge okolnosti i predispozicije. Sve to na stranu. Da smanjimo cigarete ukoliko pušimo, da smanjimo stres, pitanje koliko možemo na to svesno da utičemo, da se zdravije hranimo, da se manje nerviramo. Šta je neka preporuka od strane stručnjaka vašeg kalibra sa takvim dugogodišnjim iskustvom? Koji su to neki činioci koji u najvećem broju slučajeva dovedu do infarkta? Jedan dinar uložen u preventivu, ili kažete to dolar ili euro, je 7 dinara, dolara, eura, koje nećete potrošiti u lečenju posledica. Znači, evo ih koristim tu reč, znači ovako, da moramo ulagati više u primarnu zdravstvenu zaštitu, u preventivu. Ne samo preventiva je nešto što se koristi u policijskom radu, preventiva je nešto što se koristi u mnogim drugim oblastima, da se ne bi desile poplave, vi pravite bedeme. Preventiva spašava mnogo novca. Preventiva u kardiologiji znači sprečiti bolest koja se još nije dogodila tako što ćete delovati na faktore rizika za tu bolest. Poznati faktori rizika za bolesti srčanih krvnih sudova su, to je u stvari ateroskleroza, to su i faktori rizika za ateroskerozu, da, jeste pušenje, kontrola bolesti koje pacijent ima, hipertenzije, dijabetesa, masnoće u krvi. Od ovih faktora života, načina života i tako dalje,
Naravno, treba izbjegavati masnu hranu, pogotovo, sad biram reči koje ću, jednom do dva puta nedeljno treba jesti ribu, to je preporuka Svjetske zdravstvene organizacije. Kada je u pitanju masna hrana, to ne znači samo izbjegavati svinjsko meso ili crveno meso, pošto je sad to moderno. Masnoće tipa nezasićenih i zasićenih kiselina životinskog porekla, izuzimajući riblje porekla iz ribe, pogotovo dubokih hladnih mora, izbjegavajte suhomesnato. To je ono što se pre svega savjetuje pacijentima, onima koji već imaju sklonost ka povišenom kolesterolu, ka povišenim masnoćama u krvi. Vi pominjete stres. Stres je okidač. Stres nije nezavisni faktor rizika. Stres je okidač i on na malo drugačiji način deluje. Stres ne može sam neposredno biti. S druge strane, niko vas ne može staviti u savremenom svetu pod stakleno zvono. Pod stakleno zvono i zaštititi vas od svega. Moj savjet, pošto uvek iz vašeg pitanja krenem, onda ja ako od kulina bana krenem neku priču, moj savjet bi bio da svako razmisli o onome kako sam sebi možda pomogne. To je prvo, izbjegavajte ono što znate da je štetno. Izbjegavajte cigarete, izbjegavajte velike količine alkohola, to velike znači sve preko dve doze alkohola dnevno, izbjegavajte masnu hranu i četvrto, morate imati neku fizičku aktivnost tokom dana. Morate potrošiti više kalorija ili bar isto onoliko kalorija koliko ih unesete u organizam. I peto, kažu da nema bolje gimnastike i boljeg prečišćivača organizma od smeha. Znači svaki dan 5 minuta dnevno budite onako nasmijeni. To nije umjesto fizičke aktivnosti, nego plus. Ne umjesto, nije ili. Ja, linija manjeg otpora. Ne možete, to znači da pročitate malo viceva tokom dana na internetu i da vam je sve, da se završite svoj nivo aktivnosti. Ne. Dobro. Internet je u sve ono što nam je donao jedno prokletstvo do svega današnje generacije, ja mislim zato što su nam deca sve vezanije za kompjutere, za mobilne telefone. Ja sam čuo da će, priča se da će u budućnosti ljudi imati desnu ruku dužu od leve, bar 20 cm. Zbog selfija. Rekao ste cigarete, zašto sam i vas bar nekoliko puta videla sa cigaretom? Ne? Učinilo vam se. Ne znam odakle vam takva priča. Propagiramo zdravo. Nije nebitno, ne možete. Čovjek je svestan onoga što čini u životu. Da li sam ja upalio cigaretu? Da, naravno. Uz kafu. Volim da upalim cigaretu uz kafu. Sve sam sad toga da nije zdravo, ali je to moj izbor. Ja svojim pacijentima savjetujem ne da se ugledaju na mene. Ja njima govorim ono što je ispravno za njih. Postoji primarna prevencija, postoji sekundarna prevencija. Primarna prevencija je rešavanje bolesti i sprečavanje bolesti kod onoga kod koga se nije javila. Sekundarna je sprečavanje ponovnog napada bolesti kod onoga kod koga se već javila. Ko najčešće ima infarkt? Oni koji su ga već jednom imali u prvih 6 mjeseci. To je grupa gdje treba najviše delovati. Hoćemo da pričamo viceve, kako bi to sad... To sam planirala za kasnije. Ja kao lekar pacijentima ne dam primjer svojim džepovima, da li jem cigaretu u džepovima ili da li pijem lek ili ne, ali oni se od mene očekuju da dobiju kvalitetan medicinski savjet. I dobijaju uvek obrazložen brošurama, obrazložen svim onim što mogu da im pružim i to je prihvaćen medicinski način da vi vašem pacijentu kažete šta je najbolje za njega. Na kraju krajeva, dobro je da možemo i birati i Ustav Srbije nam daje pravo da biramo i lekare, da biramo i ko će nas lečiti. Imamo dobre lekare ovdje u Nišu, u primarnoj i u tercijarnoj. Ono što Nišu nedostaje kada je u pitanju zdravstvo, to je dobar sekundarni nivo zdravstvene zaštite. Znači jedna opšta bolnica nedostaje Nišu. Bila je ideja da to može biti vojna bolnica. Ja ću zaista raditi na toj ideji i pokušati da se tako... Šta bi to značilo, izvinite što prekidam, između doma zdravlja i kliničkog centra? Znači neka kompromisna... Vrlo često imamo situaciju u kliničkom centru da delimo pacijente po broju simptoma koje imaju. On ima 3 simptoma od strane srca i 2 od strane želuca, znači on će biti za kardiologiju.
Drugo, postoje pacijenti kojima mnogo više treba nega nego lečenje akutne bolesti. To su pacijenti koji su kandidati za sekundarni nivo zdravstvene zaštite za jednu bolnicu opšteg tipa, kardiologiju, gastroenterologiju, endokrinologiju, reumatologiju itd. Treba ostaviti za neke ekskluzivne dijagnoze i na taj način smanjiti pritisak na klinički centar. Ima li realnih izgleda da to Ne mogu da kažem da ima realnih izgleda, postoje samo ideje u ovom trenutku, daleko su te ideje od mogućnosti realizacije. Vi ste i univerzitetski profesor, autor par monografija, autor i koautor od nekoliko stotina naučnih radova, članaka, recenzent naučnih časopisa. Radite na medicinskom fakultetu i to na kojoj katedri? Samo još to na katedri interne medicine. Katedri interne medicine, uža naučna oblast kardiologija. I predajete studentima koje godine? Predajem studentima prve, druge, treće i četvrte godine, zavisi toga koji predmet. Uvod u medicinu ima studenta u nekoliko studijskih grupa, ali u njihove prve četiri godine. I to je jedan deo ovako moje karijere na koje sam ponosan. Poslednji nastup kao profesor imao sam u Rimu pre tri nedelje na kongresu kardiologa, gde smo ja i direktor Kanada Ađić Čemerikić iz Novog Sada predsedavali jednom od sesija vezano za ugradnju veštačkih valvula na 76. kongresu Udruženja kardiologa Italije. Kakav ste kao profesor? Kako vas ocenjuju? Pretpostavljam da ste čuli iz jednog, drugog, trećeg studenta. Ne čuo. Postoji i studenti ocenjuju svoje profesore. Zvanično? Da, to je jedan, to je ankete koje postoje, su anonimne. I upravo je to jedan od interesantnih načina da ocenite kako vas studenti vide. Na vežbama ja sam uvijek se trudio da se na kraju vežbe napravi jedan presek onoga što smo tokom dana radili i da tokom vežbe radili i da svi studenti dobiju priliku da izgovore nešto, da ih naterate. Znate kako, u tom trenutku su vrlo često studenti, ja znam, njih uglavnom muče problemi stari pola godine. Jer svi imaju neki prenešen ispit. Moja ćerka studira, znam kako to izgleda. I svi imaju neki prenešen ispit i sve muči u ovom trenutku. Još samo da mi je da dam taj ispit od pre pola godine, a onda ću sa više pažnje i energije da budem na vežbama. Ja im dajem papire na vežbama, sa presekom onoga što se radi na toj vežbi, sa nekim osnovnim podacima ako su u pitanju srčani šumovi, ako su u pitanju neke druge stvari. I studenti su to umeli da cene i ja sam uvijek bio jako dobro ocenjen od strane studenta. A što se tiče sadržine? Ne mislim da sam bio previše strog. Naravno, nisu svi studenti koji su polagali kod mene položili, ali mislim da nisam strog profesor. A što se tiče sadržine predavanja, da li je to prosta reprodukcija nekih udžbenika, što veliki broj profesora čini u današnje vreme, nažalost. Ili je to više rezultat vaše dugogodišnje prakse ili jedno i drugo, onako, kroz simbiozu? Kardiologija je dinamična grana i ukoliko ne pratite savremenu kardiologiju, vi ćete biti demodiran profesor koji će izlagati suoparno iz prevaziđenih udžbenika. Morate da budete spremni da sa današnjim studentima, klincima, da ne kažem, radite interaktivno, da ih zaintrigirate nastupom, pričom, da budete nekad agresivni, intrigantni, tako da ne spavaju na predavanjima, da, sad bi bilo bezobrazno da kažem, da ostanu budni, jel da? I to je uspeh. Da ih zaintrigirate da vas slušaju. I ja imam, mislim da imam to u sebi, da mogu da zaintrigiram sagovornika da me sluša pažljivo. Jel su obavezna vaša predavanja? Da li su obavezna? Da li su uslov da se položi ispit? Inače, predavanja na medicinskom fakultetu su obavezna. Ne dolaze, naravno, svi na predavanja, ali vodi se evidencija o tome kako se dolazi na predavanja i onaj ko ne ispuni tu obavezu dolaska na predavanja ne može da obavi semestar. Znači, predavanja moja su obavezna koliko je predavanja svih drugih profesora. I samo još nešto u vezi sa fakultetom. Kako reaguju studenti? Vi ste 3,5 godine već gradonačelnik. Prosto, da li tu ima razlike u njihovom ophođenju? Dobro, naravno, različite su generacije. U njihovom ophođenju prema vama, nekih generacija ranije, dok ste bili samo lekar i profesor, i danas kad ti studenti znaju da ste gradonačelnik, pa nekako su tu pomešane emocije, uslovno rečeno. Ne dešava se ništa, niti bi bilo dobro da se dešava nešto, jer lozim da držim predavanja.
ali vidim da se porobi ne znaja da što sam došao da održim predavanje, što nisam poslao zamenu ili nekog drugog, to ja nisam nikad radio zaista. I s te strane vidim kod njih iznenađenje, kao, vidim, stvarno došao. Da, a onda odradim pošteno svako predavanje. Nisu to samo predavanje u pitanju, tu su i ispiti, subspecijalistički, disertacije, magisterijumi, zatim masterski ispiti, sve je to ono što spada sada u ono što radim, dok nemam praktično puni radni odnos na fakultetu, pošto je sada moj jedini puni radni odnos, dakle, u gradu. I to je deo koji vas isto ispunjava ovako jednim interesantnim osjećajem i odgovornosti i želje da budete efikasni, dobri i uspešni pred njima, jer oni ne opraštaju greške. I to vidite upravo prema tom interesovanju koje su imali prema vašem predavanju. Desi se da vam se predavanje završi aplauzom, a desi se i da se završi žamorom koji je počeo još u toku predavanja, da maltene ne primete kad ste završili predavanje. Zavisi toga koliko ste uspeli da im držite pažnju. A da li ste vi nekada pali neki ispit? Jesam, dva. Jednom histologiju i jednom anatomiju i nikad više. Zašto? Zato što ih nisam dobro spremio, vrlo prosto. Histologija je bila vezana za mikroskop, nisam bio dobro pripremio taj usmeni deo. Imao sam logiku da možda budu preparati koje znam, naravno nisam ih znao. To je bio prvi rok, želao sam da izađem u prvom roku u januaru i na histologiju, na anatomiju. Ocena, procena je bila pogrešna. U sledećem roku sam položio oba ispita, pripremio sam ih, naučio. I s histologije dobio devetku, iz anatomije osmicu i položio oba ispita. Kasnije, kada je počela klinika, na klinici nisam dobio manju ocenu od devetke. To znači kada su počeli... visok prosek? Ne, nemam visok prosek, imam visok prosek za... imam prosek preko osmice, što je za današnje studente možda nije toliko visok. U moje vreme je najveći prosek bila devetka, ali meni su prosek ubili ispiti poput opštenarodne odbrane, marksizma, socijalizma. Žao mi, ali je tako. Dve šestice iz opštenarodne odbrane, jedan i dva. Šestice iz socijalizma, sedmica iz marksizma. To vam mnogo, jedna šestica vam povuče posle, ja mislim, tri ili četiri desetke da treba da dobijete da bi poništili njem. Pa da, ali to su prosto ispiti za koje Boga molite da ih otkačite, pa nekako... Ja sam nastavio da budem u nekom dobrom tempu student i zato sam i završio medicinu sa 23 godine. Svaka čast. Punih 45 minuta pričamo o medicini, o fakultetu, o infarktu miokarda i... Tako je i trebalo da bude. Nadam se da vam to ne smeta, jer i na društvenim mrežama dala sam obećanje potencijalnim gledalcima da nećemo pričati o politici i da želim da vas upoznaju ne kao gradonačelnika, nego kao čoveka jednog od nas. Vi ste dali obećanje, ali ja nisam. Zbog toga sad počinjemo... Zato vas pitam. I zbog toga, ne. Sad počinjemo da pričamo o politici. Kao što znate, ove godine će biti... Ja mogu da nastavim. Posle EPP-a. Evo, samo da kažemo pre EPP-a, da sam prema što sam došao ovde, zaista proverio kako je stanje na putevima. Nema nigde i ole veće poledice, ekipe su na terenu, ekipe medijane, ekipe onih koji održavaju imaju zimsko održavanje puteva. Jedino je skraćena linija u Njegoševoj ulici, mislim za jednu stanicu, to je gore prema anteni. Svi drugi pravci su prohodni, čisti, nema nigde većeg snega na putevima. To je bila moja dužnost, a kao gradonačelnik u vašoj emisiji obavestim gledaoce vaše televizije da je što se tiče stanje na putevima, stanje normalno. Hvala vam puno na ovoj informaciji. Sada, posle EPP bloka, možete da promenite kurs ove emisije pa da pričamo o još nečemu interesantnom iz vašeg života. Politici. Ako je to vaš izbor, možda i zažmurim. EPP blok, ostanite uz Život preko reda. Život preko reda, za one koji su se tek sada uključili u naš program, moj gost neće me zbuniti.
profesor doktor Zoran Perišić, gradonačelnik Niša. Posle EPP bloka, samo par reči da zahvalim i prijateljima ove emisije. Zdravstvena ustanova apoteka Beladona Bujanovac sa apotekama Adonis u ulici Vojvode Tankosića 32, telefon 528-3855. Eukaliptus, ulica Dimitrija Tucovića, telefon 018-262-144 i apoteka VMC Keikolo srpskih sestara u Nišu 528-300. Zdravstvena ustanova apoteka Beladona iz Bujanovca, kao što rekoh malo čas, prijatelj emisije Život preko reda. I kao što kaže gradonačelnik, mnogo je bitna prevencija u ovim apotekama. Pored lekova ima i kozmetike, ima vitaminskih suplemenata i preparata i to po vrlo povoljnim cenama. Tako da ne čekajte da lečite problem, nego delujte preventivno. Gradonačelniče, između posla u gradskoj kući, odnosno kabinetu gradonačelnika i posla na klinici, imali sredine, gde su vaše simpatije? Jel možete uopšte da budete na izvestan način subjektivni i da kažete šta je srcu draže? Nema sredine i nema simpatija. Postoji posao koji treba uraditi. I to je sve. Ako sam doktor, bit ću doktor. Dok sam gradonačnik, bit ću gradonačnik. Svestan sam da će jednog dana ta funkcija prestati, naravno. Ne plašim se toga, neću iseći vene zbog toga što jednog dana neću biti gradonačelnik, jer je i to normalno. Ali dok sam na mestu gradonačelnika u svom kabinetu, to je ono najvažnije što postoji i sve podređujem tome. Počinjem ujutru u 7:30, završavam kad nestane posla, ne znam kad završavam posao, ali smatrao sam uvek da svojim radom i svojim odnosom prema radu moram da dam primer saradnicima. Ne možete da tražite ni od koga da radi više od vas. Vi ste taj koji mora da radi najviše. Dobro, i ono što je interesantno i što moram da pomenem... Što ne abolira saradnike vaše, da mogu da ne rade tako. Ja tražim uvek sa svojih saradnika da me prate. Da rade dovoljno da ja vidim da njihov rad pomaže ostvarivanju mojih namera, mojih ideja, mog koncepta. Ne možete pratiti a da budete pasivni, inertni, da ne gledate gde je neko već prošao iza ćoška. To je ono što tražim od saradnika i što zameram ljudima oko sebe ako me ne prate dovoljno energično i dovoljno brzo. Htela sam da kažem i da vas redovno viđam ujutru pre početka radnog vremena. Tačni ste, znači pre 7:30, kako biste na svom radnom mestu bili upravo kao i svi ostali. Zašto? Mene niko neće ujutru izgrditi ako zakasnim. Baš sam to htela i da pitam. Baš zbog toga ja smatram da sam ja taj koji u 7:30 mora da bude na svom mestu i da da radno mesto i da da primer ostalima. Celog života sam imao takav odnos i u bolnici i ovde sada i to nije ništa novo. Tako da ništa se meni spektakularno, profesionalno nije desilo kad sam postao gradonačelnik. Dobio sam drugu obavezu koju sam pristupio maksimalno odgovorno. Ljudi me pitaju da li se kajete nekada, da li zapitate sebe, a šta mi je sve ovo trebalo, pa ti si ostvaren čovjek, pa ti si u karijeri ostvario sve. Ne, nikada se nisam na takav način zapitao šta mi je ovo trebalo. Ako bi uvek išli nekom liniju manjeg otpora i samo tamo gde vam je dobro, ušuškano, tiho, plaćeno i tako dalje, bili zadovoljni, onda bi mnogo toga što imamo ne bi nikad bilo stvoreno ili ostvareno ili kreirano, da ljudi nisu volili izazove i da ljudi nisu zbog ideala činili nekada i čudne stvari za svoje okruženje ili za oči svoje okoline. Mnogo toga u čemu uživamo danas ne bi postojalo. Da smo bili uvijek zadovoljni onim što trenutno radimo, onim što aktualno postoji oko nas. Ja sam profesionalac. Zaista uvijek bio u životu koji se predaje onome što radi. I želeći da grad u kome živim, iz koga sam mogao da odem nekoliko puta u Norvešku, u Holandiju, nisam imao... Ja sam
čula da ste imali čak i ponudu iz Japana, ne znam koliko je tačno. Zašto niste otišli? Verovatno imam kratku pupčanu vrpcu i nisam mogao da se odvojim od ljudi koje volim i od grada koje volim. Bilo mi je nezamislivo da posle svega onog ulaganja u sebe da odem negde, a opet možda na priča o sreći, možda sam imao sreće, sam u tom trenutku dobio neke ponude dobre i da je sve to tako završilo dobro. Imao sam zaista ponude da odem da se bavim medicinom u nekim drugim državama, ali nisam ih prihvatio, ostao sam ovde i nisam se nikad pokajao. Nikad se nisam pokajao, kao što se nisam pokajao ni zbog ovog posla koji radi kao gradonačelnik. Jednostavno, ima jedna knjiga Richarda Baha. Bach je pisao Caleb Jonathan Livingston, a ovo je knjiga koja se zove Priviđanja. I knjiga je na neki način priviđanja ili iluzije. Postoje nekoliko prividi, priviđanja, iluzije. Postoje nekoliko prevoda, naslova. I čita se malo kao Biblija, otvorite i naiđete na neke stihove. Jedan od tih stihova koji ja volim je ti voliš probleme jer oni izvlače ono najbolje iz tebe. I to je rečenica koju vrlo često kažem i svojim saradnicima, da su tu problemi da bi izvukli ono najbolje od nas. I kad imate probleme, nemojte mi dolazite s problema. Dođite mi sa problema i rešenjima. Nemojte mi dolazite samo sa problema. Nego pokažite da zaslužujete da budete direktor, da budete saradnik, da budete većnik, dođite sa dva rešenja. Pa ćemo zajedno naći ono rešenje koje je ostvarivo, koje je moguće ili koje je bolje. Dobro, da znam za u buduće. A što se tiče vašeg posla, i jednog i drugog, je li tačno da spavate samo 2-3 sata dnevno, odnosno nije, noću ili 3-4? Nije 2-3 sata, ali je tačno 4-5. To je tačno. Pa dobro, kako ali izdrži ne spava, organizam? Ne, nije, znate kako, celog života, to je ritam koji držim celog života. I nije meni sada, ne spavam 5 sati dnevno, zato što sam gradonačelnik, nikada, ili ne pamtim da sam pre 1-2 legao da spavam. I rano sam kod sebe razvio sposobnost da, zbog dežustava, zbog noćnog rada, da mogu da održim koncentraciju u bilo kom trenutku dana i noći, ili da odmah nakon buđenja mogu da budem upotrebljiv, da donosim odluke. Ja sada vidim među mojim saradnicima povremeno da imam problem kad su dugi sastanci, da održe koncentraciju i tako dalje. Skoro smo imali jedan sastanak kada je bio državni revizor koji je trajao 12 sati i 15 minuta. Ja sam bio na tom sastanku od prvog do zadnjeg trenutka i još dva moja saradnika, ostali su se menjali, svi su bili nešto preumorni, a ja sam ostao 12 i po sati gotovo. Koja je tajna? Recept? Ako postoji recept? Strpljenje. Za takvu izdržljivost. Strpljenje. Ne mogu da vam kažem koji je recept. Strpljenje mora da se naučite u životu, da budete strpljivi, da saslušate, da donesete odluku, da realizujete odluku, da naučite da mnogo toga što uradite hitro i trenutno izuzima medicinu, govorimo o politici, govorimo u ovom drugom poslu koji radim, da može biti odluka zbog koje će se kajati. Ali da kad jednom donesete odluku i kad uradite nešto, onda je to nešto što ćete zastupati do kraja. Da to se pokajate neke... nekad? To da sam se ja pokajao nekad ili ne u glavi, u srcu, ako gajite taj osjećaj da ste zbog nečega nesretni, nezvoljni, ste se pokajali, onda ćete preispitivati svaku svoju narednu odluku. Doneli ste odluku, ako vam je već neko dao to pravo i tu mogućnost da budete onaj koji donosi odluke, decision maker, onda morate da budete sposobni da nosite teret izvršenja tih odluka. Jedno je doneti odluku, a drugo je izvršavati odluku. Znači, odluku donesete i nikad niste čuli da li neko uradio ili nije. Kao što je bila nekad praksa, donesete odluku, donesete dekret, formirate komisiju i nikad se niste zapitali je li ta komisija nešto uradila. Dugo je u Srbiji važio princip, kad hoćeš nešto da se ne uradi, ti formiraš komisiju. Komisiju, da. To tako. Pa doneti odluku i biti dovoljno jak da se svi aspekti te odluke sprovedu. Sada je dosta aktualna priča o smanjivanju zaposlenih u gradskoj upravi. Ja sam, gostujući kod vaših koleginica pre neko veče, pa ja njima postavljao pitanje. Pa šta je sa... Ja kažem, ja se ne sjećam, ja jesam bio najstariji onda, sigurno, ali ja se ne sjećam da su vaše starije kolege, pogotovo ne vi, da ste bilo kome
postavili pitanja šta je bilo sa onih 25.000 radnika elektronske industrije kad su gubili posao, kad su ostali bez posla, kad su im obećavane pare, kad im niste isplaćivali pare, kad im niste isplaćivane pare, šta je bilo s njima? A ste tad pitali nekoga što su oni ostali bez posla? Šta bi sa onih 40.000 radnika mašinske industrije? Ste pitali zašto oni ostali došli bez posla? A sada se u sistemu gde između 2004. i 2012. godine zaista puno ljudi primljeno, taj administrativni sistem grada je tripliran. I došlo je vreme, kao i u životu, kao i u kafani, kao i bilo gde, da se plati ceh, račun da se plati. Došlo je vreme da se plati račun, ali mi nismo spremni da platimo račun, mi smo spremni da još nešto naručimo i da odložimo plaćanje računa za neko vreme ili za nekog drugog, da se pojavi dobra vila koja će platiti naš račun. Nema u toj priči dobrih vila, postoji obaveza da se zasuču rukavi i da se uradi posao. Ali da ne stradaju nedužni. Niste upotrebili pravi termin sada. Nedužni, ko su nedužni u situaciji koji će stradati? Ljudi koji su zaposleni na pravdi Boga, na konkursu kao najbolji i da će sutra neko da otpusti one koji su najbolji zato što nisu članovi ove stranke ili ne stranke. To je naučna fantastika ili glupost. Možda biramo u kom opsegu možda se svrsta, pošto to pomenju, nije vaša rečenica, naravno, nego sam čuo da se priča o novcu za nove prijeme i tako dalje. To je sve, verujte mi, to je sve nešto se ne može desiti. Racionalizacija podrazumeva nekoliko faza i to su činjenice da se na taj način zaista mnogo novca građana Niša odliva prema ljudima kojim to ne vraćaju svojim radom. Dokle god se građani Niša onoliko žale na javni sektor, od tog momenta mi moramo biti svesni da taj sektor može i mora biti bolji. Činjenica je da se građani žale na javni sektor i žalit će se. Baš kao što, evo neka ovo bude digresija. Kad operišete pet čoveka, spasite im život ili poboljšate zdravstveno stanje, svih pet će vam biti zahvalni, je li tako? I reći će svaka čast doktore. A u gradskoj upravi, na mestu na kome jeste, od pet ljudi, recimo, dvoje dobro će kritikovati, dvoje pohvaliti, jedan će biti puf, Marina, je li tako? Pa to se zove rejting. Dobro. To se zove politički rejting. Znači, moj doktorski rejting bi bio 100%. Moj politički rejting je, po ispitivanje koje ja imam, oko 46%. Ja to hoću da vam kažem. Uvek će se ljudi i žaliti. I naravno, postojeći uvek ljudi koji će reći, evo, ja, za vaše gledalce možda je interesantna vest, prema jednom ispitivanju koje je relativno skoro sprovedeno, gradonačelnik Niša imao 46% pozitivnih stavova o njegovom radu, izrazito pozitivnih, 10% izrazito negativnih i preostali 40 i nešto posto je bilo neopredeljenih. Oni koji nisu mogli da ocene rad gradonačelnika ni kao pozitivan, ni kao negativan. Ja to smatram dobrim rejtingom, ali to je ta priča da ćete uvek šta god uradite, biti okarakterisano kao pa, a što je to ili tako. Evo pričamo, stiže investitor. Jedan turski investitor dolazi u Niš i zaposlije 2000 ljudi. I? Majko, mila, da ste videli komentare. Komentar koji sam pročitao kaže Stevan Sinđelić se okreće u grobu. Komentar koji sam ja pročitao je Stevan Sinđelić se okreće u grobu. Eto, šta reći? Ništa. Nema, iluzorno je da... Bez komentara. Da date neki racionalan, normalan komentar da kažete pa... Kako je da odgovorim sada nekome ko je napisao se Stevan Sinđelić okreće u grobu, zato što će doći turska kompanija i zaposliti 2000 ljudi i omogućiti da već za nepunih godinu dana 2000 porodica ima novi prihod koji nije imala. Ne znam. Ja to i hoću da vam kažem. Nikada se svetu ne može ugoditi. I uvek će kukati na gradsku upravu i na vlasti, na gradonačelnika i na... Da, ali to ne znači da u tim kritikama nema opravdanih stvari. Morate biti u svemu tom uvek i prizemni, racionalni i videti da postoje propusti u radu. Na kraju krajeva, ako je neko kritikovao administraciju grada, to sam bio ja. To smo bili gospodin Slavković i ja. Ako je neko kritikovao administraciju grada, to smo bili... I ima pomaka na bolje, to je činjenica. Ima pomaka, ali
po meni nedovoljno, ja sam naučio u bolnici da radim u jednom efikasnom sistemu. No, ili mnogo efikasnijem sistemu. Mnogo energičnijem i mnogo bržem sistemu. Da smo mi u bolnici na kardiologiji čekali ovoliko da se neke stvari rešavaju ili izvršavaju, ne bi to bilo dobro. Dobro, ovamo je papirologija, ovamo vi se životi papirologija, administracija gradska mora da shvati da ne može biti dovoljna sama sebi i da mi svi postojimo radi građana. Ne postoje građani radi nas, nego mi radi građana. I da je to što ne treba da bude parola i floskula, da trebamo zaista da budemo servis građana kojim oni trebaju biti zadovoljni. Da je to cilj. I da ne možete da mrgud i bezobrazan možete biti kući, ako mislite da tako treba, prema ljudima koji vas vole i s kojima ste nadležni, da tako treba, na poslu morate imati osmeh, makar masku ljubaznosti. Ne morate, ali ne možete biti neljubazni, ne možete biti bezobrazni, ne možete govoriti nikom ti. Morate da shvatite da principi savremenog odnosa, onoga ko pruža uslugu, onoga ko traži uslugu, ne podrazumuje tu vrstu pristupnosti. Kaži, reci, izvoli. Ne. Da. To je odnos u kome se mora persirati, to je odnos u kome morate biti nasmejani i kao što meni, šta kaže meni zakon o informisanju? Nosilac javne funkcije je dužan da trpi kritiku, čak i kada se pri tome lično osjeća član 8, pogođenim, uvređenim i tako dalje. Ja sam dužan da trpim tu kritiku s osmijekom, čak i kad znam da je to što se izgovara protiv mene laž, neistina. E, to sam htela da vas pitam. Ali, kako radite na kulturi komunikacije? Ja imam kulturu komunikacije. To možete pitanje postaviti nekima drugima kako oni rade na kulturi komunikacije. Ja imam. Ja vas nikada sigurno neću uvrediti. Ni u televizijskom nastupu, sigurno ni privatno ako budemo seli pili kafu. Ali na kulturi komunikacije bi trebalo neki drugi da porade malo više. To stoji. Niste me, onda ste me pogrešno shvatili. Verovatno. Vrlo često, naročito u situacijama u skupštini, vas isprovociraju, iznerviraju, zaintrigiraju da pitate još više ili uđete još oštrije u debatu. Na koji način se uzdržite? To je bila poenta, odnosno pozadina. Na koji način se uzdržite da ostanete na nivou kulturni? Da ne... Pitao me jedan političar pre godinu dana, dok je sedeći u onoj velikoj sali pričao neku srceparajuću priču. Ne mogu da verujem da na vašem licu nema ni jedne emocije dok ja pričam ovako nešto. On je pričao nekoj svojoj gogoti. I ja sam mu rekao, ja sam naučio, radeći kao lekar, da ne pokazujem emocije. Ako ja pokažem emocije pacijentu koji leži na stolu i gledam u lice, ako on vidi emocije na mom licu vezano za ono što radim, on će umreti od straha. Kad bi moje lice održavalo moje emocije. Ja zaista sam naučio da moje lice ne pokazuje moje emocije i da se trudim da me ne isprovocira sagovornik onim što izgovorio. Nije to uvek lako, verujte mi da nije to uvek lako, pogotovo kad se naslušate koje kakvih laži, neistina, budalaština, fantastičnih teorije, zavere i tako dalje. Ali u politici morate budete svesni da je 95% ono što ćete čuti od ljudi usmereno protiv vas, usmereno da bi vas srušilo. Usmereno da bi neko došao na vaše mesto ili da bi se vi kao lider, a ja jesam lider Srpske napredne stranke u Nišu, omalovažili, dezavuisali, da bi se vaš rad prikazao kao nerad, da bi se vaša energija prikazala kao neznanje, jer je to deo nečijeg političkog marketinga. Ja, to znate i u poslednje 3,5 godine, ja nisam imao negativnu kampanju. Ja nemam negativnu kampanju prema drugima. Ja nisam čovjek koji ima problem da kaže, e, ovo je bilo dobro. Pa ja sam to htjela da vas pitam, a vi ste shvatili da vam kažem, radite na kulturi komunikacije. E, to, na koji način samokontrola, na koji način... Vi sad pričate o nekoj vašoj situaciji, ali gledaoci će umeti da shvate poentu. Na koji način izazvani ne uzvratite udarac? Samokontrola. Uzvraćanje udaraca na takav način škodilo bi interesima stranke koja mene postavlja za gradonačelnika, škodilo bi imidžu koju ja imam kao gradonačelnik koji je vaspitan, kulturan, energičan, koji ume da odgovori, ali gradonačelnik koji se ne upušta
u bezobrazne kafanske rasprave sa ljudima koji se hrane. Ima jedan termin, kaže, vampiri energije. Ste čuli nekad za to? To su ljudi koji se hrane tom energijom svađe, rasprave. Zašto ja ću na... I u Skupštini, i bilo gde, sad će idu izbor, ide kampanja, imat ćemo žive emisije, na argumente, na laži, na nešto što iznosi neko kao argument, a vi znate da laž. Vi odgovarate onim što jeste istina. Vaš demanti, vaša istina je najbolji argument protiv nečih pričanja, bajki i koje kakvih neistina. Jer vi želite da kroz ono što ste izgovorili pokažete da za vas istina nema alternativu. A vaš sagovornik, verujte mi, dva put, tri put da ga gledaoci uhvate u laži. Neće ga drugačiji sledeći put ni doživeti kad se pojavi na ekranu, da kao, evo ga Baron Mihauzen opet. To će tako biti. Što se mene tiče, ja imam tu samo kontrolu u sebi. Naravno, ne apsolutno, ja sam čovek koji svi drugi od krvi mesa, ali se trudim da ne odreagujem svaki put i da budem hrišćanin ko tebe, kamenom ti njega hlebom. To nije uvek lako. Svaka čast. Prema saradnicima, koliko ste strogi, malo pre smo pričali o strogosti prema studentima, sada malo prema saradnicima. Znam da je mnogo dobro i mnogo lepo kad ste lepo raspoloženi, a takođe znam da kad nešto treba da zatražimo, da rešimo, a vi niste raspoloženi, da je bolje da sačekamo sat, dva, tri. Upravo ste opisali klasičnog knjigovođu, knjiškog moljca Baksuza. Baksuza kome, od čega za... Nije mi to bila namera. Znate što je tu mnogo bitnije, Marina? Da vam kažem, mnogo važnije od svega, a šta je izazvalo vaše neraspoloženje? Odnosno, vaše nezadovoljstvo. U 99,9% to se nije desilo ni zato što me boli glava, je napad migrene, ili sam gladan, ili sam žedan. Sigurno da to nije bio razlog, nego je razlog što nešto nije urađeno onako kako je trebalo da se uradi. A posljedice su uvek. Ko trpi? Građani. Naši sugrađani, vaši sugrađani trpe, jer nečiji nerad, neznanje, maltretiranje, samovolja uvek ide po njihovim leđima. I to što sam ja neraspoložen, mislim da nije pravi izraz. Ljuti, besni u tom smislu. Vi znate i to sam siguran da ne može drugačije da dođe do vas. Da moj takav pristup ne isključuje rešavanje vašeg problema. I ako naravno, i vi dođete, to je ono što je, što nikad nisam mešao osjećanja i stvari, znači posao. To što je mene neko u tom trenutku radio, učinio nervoznim ili me naljutio, kako god, ne znači da ja vas neću saslušati, jer niste vi krivi za tu situaciju koja se upravo desila i da nećemo rešiti vaš problem. Vi ste dolazili i vi, vaša šefica i vaši saradnici kod mene i prepodne i pri kraju radnog vremena i rešavano je. Uvek smo rešavali. Uglavnom se reši uvek. Ali nekada, znate kako, u situaciji kada... Ali poenta je da moramo da vas odmerimo. Opet se vraća na onu vašu priču o Baksuzu, koga nije. Ja zaista mislim da nisam težak kao šef i da moji saradnici znaju da ja imam puno energije i da je mene nekada teško pratiti i da imam visoke standarde, ali to je tako. Ja na kraju krajeva, znate kako, pa ne mora niko da me prati. Tu iz okruženja, ljudi koji rade sa mnom, niti će tu biti večito. Niti ću ja tu biti, već to može biti promjena s obe strane. Da li bolje sarađujete sa ženama ili muškarcima? Ste razmišljali o tome? Mislim da žene imaju manje ambicija u odnosu na muškarce i da je kada govorite o toj vrsti pristupa poslu i u medicini i ovdje u gradskoj upravi sa te strane, kada radite i sarađujete sa ženama, da ste mirniji u pogledu skrivenih namera. Kod muškaraca ima više skrivenih namera, odnosno na žene. Ono što je, gde su muškarci, zašto su muškarci prisutni od žena u politici,
u javnom životu? Pa zato što žene jednostavno ne pokazuju toliko interesovanje, agresiju kao što je pokazuju muškarci. Nije to neka indolentnost, nego žene su i majke i supruge i nemaju uvek toliko vremena za neke druge stvari kao što to imaju muškarci. I onda na taj način vam se pojavljaju određeni broj muškaraca ili žene u okruženju. Lično smatram da sam u ženama uvek imao i u medicini i ovde u gradskoj upravi korektne saradnike i da sam sa njima imao manje problema nego sa muškarcima. Što se tiče vašeg svakodnevnog života, kako izgleda jedan dan vikenda kad ne gostujete u emisiji? Znači, na koji način organizujete svoj život? Koliko vam smeta telefon koji zvoni, pretpostavljam, vrlo često i da li vam smeta? Kako organizujete svoj život jedan slobodan dan? Ako takav postoji? Razlikovali su se vikendi na početku mandata i sada. Verovatno sam sada puno racionalniji, kao i sa papirima koje svaki dan zateknem na svom stolu. Verovatno da je moje dosadašnje ponašanje neke ljude odbilo od mene, verovatno neke druge i privuklo, jer ja nemam pored sebe vreću sa poklonima Deda Mraza i da iz nje mogu da vadim svaki put kad bi neko potraži uslugu, zaposlenje, posao ili tako nešto. Ja tako ne funkcionišem i to je sigurno ove 3,5 godine odbilo mnogo ljudi koji su hteli da imaju takvu vrstu kontakta sa mnom. S druge strane, niti možete, niti se trebate odreći svih onih ljudi kojima stvarno treba pomoći nekim svojim savetom, nekom svojom odlukom i tako dalje, jer funkcionisanje grada je vrlo složen proces u kome treba donositi i nekada i brze i odluke koje možda neće uvijek biti jasne, vidljive i razumljive, ali ih treba doneti. Trudim se da vikendom provedem što više vremena sa ljudima s kojim sam se viđao pre politike. To su prijatelji, rodbina? To su prijatelji, porodica, jer sada kada prijatelji, porodica pre svega, malo vremena vam ostane za struku i ne možete dati sebi situaciju uvek da kada pokušavate da se odmorite, nađete vreme za sve to. Proći će nekad vikendi, desi mi se da majku i oca ne vidim po 10 dana, zovem ih svaki dan, naravno, čujemo se svaki dan, ali onda negde žestoko počnem sebi da prigovaram i onda nađem vreme. Jel imaju razumevanje? Vidim. Imaju razumevanje, ali nemaju opravdanje. Zato sam i dovršila. Ili imaju opravdanje, a nemaju razumevanje, kako god hoćete. Roditelji su tu, roditelji će vam uvijek oprostiti, naravno, i roditelji će vam uvijek biti podrška, ali moj otac ima 89 godina, majka, pošto je dama, moram da sakrijem njene godine, ima manje od njega, u tom slučaju, ali je teško da u situaciji kada im je potrebna i svaka i neka vrsta ovako životne podrške njihove dece, moje sestre tu pored njih, ja dolazim često i onda je potrebno nekada da im je to vidljivije, prisutnije, to što ja zovem njima puno znači, ali to kad dođem je onda su onako, kako bi rekli, puno im je srce i onda su mirni, onda je sve dobro, ali ja u danu ili u nedelji kada sam morao da budem jednom ili dva put u Beogradu, kada sam morao da gro svog vremena provedem na 4 ili 5 različitih lokacija, znate kako ja, bez obzira što spavam malo, ja moram da se odmorim i da posvetim malo vremena sebi. Ovo vreme, ove 3,5 godine mi baš ne idu u prilog, ne mogu da držim težinu na onom nivou na kojem bih želeo, fizička aktivnost mi, ok, tu sam možda malo bolji, vozim biciklu, sada s jednom ekipom, ako igramo 2 puta nedeljno, bavimo se sportom, ajde da ne kažem što igramo, ali bavimo se sportom, ali to nije dovoljno. To nije dovoljno jer želim da budem u boljoj fizičkoj kondiciji, ne uspevam to sve baš da priuštim i zato su mi vikendi važni, da mogu da se dovoljno odmorim, da mogu da napunim baterije
i da ne moram da odgovorim baš na svaki poziv kao što se trudim da to uradim ili ja ili moji saradnici u toku nedelje. Da li idete u nabavku, na pijacu, supermarket? Naravno, na pijacu, šrepe kod Miće, kupujem koje je vratno i pola grada, ako Miće gleda emisiju, ima sledeći put da me pozdravi. Evo, pozdrav za Miću Šegrepara, koji prodaje najbolje šegrepe na pijaci, velikoj pijaci, naravno. Imam svoje prodavce kod kojih kupujem paradajz, krastavac, voće. Kako reaguju ljudi kad vas tako sretnu u kupovini? Pa, znate, to je interesantno. Iznenađeni. Ja sam se uvek pitao, a što su to iznenađeni? A šta to očekuju? Da neko, ja vas zato i pitam, da neko ide da mi kupuje paradajz i krastavac i šargrepe ili da možda imate neko ide, pa nemam služavku. Mislim, to mi je neshvatljivo da ne da neko ima služavku, nego da bi trebao neko drugi da za mene kupuje ili na kraju krajeva, ako se ja do te mere odrodim od ljudi s kojima živim i kojima pripadam, a u što sam se pretvorio onda? Ako ja pošaljem nekoga drugog da kupi za mene šargrepu i krastavac, kako se kaže, krastavac ili krastavica, kako beže? Ako nekog drugog pošaljem da kupi, pa u što sam se onda pretvorio? Ali se ljudi iznenade i kad vas vide u kafiću ili tako. Zaista nisam puno prisutan u niškim kafanama i kafićima, to se zna. Pogotovo što smatram neprimerenim da me u radno vreme neko vidi u kafiću. Iako ja mogu da pauzu koju nemam napravim tamo i da razgovor s nekim koji bi mogu da napravim u kabinetu, čisto da bi izašao iz kabineta na sat vremena ili na pola sata, mogu taj razgovor da obavim i u nekom restoranu ili u nekom kafeu, ali ne radim to upravo zato iz onog istog razgovora u čega dolazim prvi na posao ujutru da bi dao primer. I zato ne shvatam da su svi kafići puni prepodne preko puta opštine, zato ne shvatam da ne možete da nađete slobodno mesto u restoranu ili u kafeu, zato mi baš to nije jasno u trenutku dok svi kukaju kako ne bi u poslu. Vi se pripremate za izbore? Naravno, vidite da sam nasmejan, pun priče. Ima još puno do proleća. Ima puno do proleća, ali ja sam član najvećeg rukovodstva, najveće najjače stranke u Srbiji, mi intenzivno radimo već dugo na tome. I ono u Srbiji, što je za nas u ovom trenutku interesantno, je da postoji jedno opšte raspoloženje da se ti izbori dese, ne samo na lokalu, u Vojvodini, pa imam utisak čak i republički izbori, ali vidjet ćemo na kraju krajeva kad bude doneta odluka, negde vjerojatno krajem februara, koji će sve izbori dešavati. U takvom slučaju moja stranka će biti spremna za izbore. Vidim da su ostali već se udružuju, razdružuju. Interesantno će biti ovo u Nišu, ali u svakom slučaju moja stranka će pobediti. Tu ne treba imati dilemu kod toga. Verujete u to? Apsolutno verujem u to, zbog harizme koju ima predsednik, zbog poteza koje vuče i zbog toga što je gradsko rukovodstvo, gde sam ja kao gradonačelnik imao tu čast i priliku da činim za ovaj grad, učinilo sve što je u njegovoj moći, da grad polako vraća na puteve kojima je nekad gazio i hodao. Grad Niš je u prethodnih 20 godina mnogo izgubio. I izgubiti 50.000 industrijskih radnika i udarac koji bi malo gradova u svetu i u mnogo jačim ekonomijama izdržalo. I to nije nešto što se može rešiti preko noći. Mi ne možemo preko noći da napunimo elektronsku industriju fabrikama ili da mašinskoj vratimo sjaj ili da dovodimo nove investitore. To je proces koji traje i ja zbog toga mislim da iz poteza koje sam povlačio u prethodne 3,5 godine vidljivo kolika je bila moja posvećenost radu, uspehu grada, afirmaciji grada. I zato mislim da će građani Niša dati svoj glas moje stranci. I znate zašto u ovoj emisiji nisam želala da pričamo o politici? Zato što je prvobitna intencija, između ostalog to je i koncept ove emisije, da vas ljudi upoznaju onakvim kakav vi kao čovek zapravo jeste. Da ne pričamo o politici, o stranci, o nekim aktivnostima kojima se bavite i kao gradonačelnik i kojim se bavi vaša stranka, nego da prosto ljudi ti koji će sutra dan, jel te, glasati, vide da ste vi jedan od nas. Čovek iz supermarketa, čovek koji ide na pijacu, čovek koji se bavi sportom, koji živi zdrav život, koji operiše i spašava ljudske živote. Opet sve operiše. Dobro.
opet se rekli operiše, pričali smo o razlici među hirurga i ovoga. Dobro, vi sad, nisam... Ne, ja vas pažljivo slušam, pa zato govorim. Ja sam laik za medicinu, ali hoću da kažem... Ja razumijem koncept vaše emisije, ono što ste htjeli da kažete. I ja jako sam zahvalan što ste mi pozvali ovu emisiju i što na takav način to izgovarate. Ovo na kraju smo se bukvalno u par rečenice, mislim da nisam narušio koncept vaše emisije, ali u sve ostalo što ste govorili, ja sam i čovjek koji veruje. Ja sam čovjek koji ima svoje ideale. Ja sam isto kao što i vi imate vjerojatno svoje verovanja i svoje ideale. Ja sam te iste ideale i svoje verovanja preneo i u ovom trenutku izgovorio pred vašim gledalcima još jednom. Ja sam gostujući kod vas zaista uživao. Neobičajena malo emisija za mene da me ne tuku politikom, da me ne tuku nekim drugim stvarima. Pre neko veče sa četiri vaše kolegnice sam bio na Belamiju i... Kako vam je bilo? Pa prijatelj me je nazvao i rekao je, Zorane, upalim MTV, vidim tebe, upalim Belamiju, vidim tebe. I onda sam rekao, ženi, ne otvaraj frižider. Bilo je tako. Bile su kolegnice vaše ovako baš pravi novinari, željne da pitaju, da čuju. Ali zato vam pominjem, u poređenju sam napravio... Ovo je drugačiji koncept emisije, nismo pominjali politiku na kraju, čisto kao jedna ovako konstatacija da i ja imam svoje ideale, svoj stav, svoje mišljenje, svoju veru na kraju krajeva i samo je to ono što sam htio da kažem našim gledalcima. Jel postoji nešto što vas nisam pitala, što možda želite da kažete na samom kraju? Čestitili smo Novu godinu, borit ćemo se za bolji grad, ali to nije borba jednog čoveka, to treba da bude borba svih nas za svoj gradce. Ne borite samo pozicijom, borite se i sitnim stvarima. Borite se time što nećete baciti papir nakon što ste pojeli neki dobar burek negde, što nećete baciti papir na ulicu ili poruke za one mlađe, što nećete baciti flašu od Coca-Cola ili pivo od 2 litra na ulicu. Ima prostor da se to valjda može odložiti. A dugo išla jedna reklama koju sam ja jako, jako voleo. Nije teško biti fin. Baš tako. Baš tako. E, vreme je sada za poklone. Ovako, idemo redom. Parfumerija Black Marathon Niš. Ulica Obrenovićeva, telefon 520443 i stari podzemni prolaz. Kao što već znate, svakom gostu po jedan skroman poklon za vas i za Novu godinu i u znak zahvalnosti. Hvala što ste došli u emisiju Život preko reda, mali znak pažnje. Kažem ja onim ženama u parfumeriji Black Marathon, kažem, bit će mi gost gradonačelnik, što da ga pitam, što da mu kažem, tek će one, kaži mu da ga volimo. Opa, opa, Đurđo. Dobro. Prenela sam poruku, malo šale, nije naodmet, evo još jednog poklona, Dušan Stil. Garderoba za celu porodicu, ulica Dušanova, 35, 35A i 50. Znači, za svakog po nešto, izvolite još jedan poklon od butika Dušan Stil, možete da pogledate. Ja znam da će vam koristiti. Prošle godine u ovo vreme bila je to jedna onako kremkasta, srebrnkasta varijanta. Ja mislim da ste videli da sam nosio tu kravatu. Da. I razmišljao sam kako da se obučem ovde kod vas za komisiju i malo sam sam sebi dosadio sa košuljama, kravatama i treba da znaju vaši gledalci da sam ja 50% svojih košulja kupio u poslednje 3,5 godine. I da košulje nisu bile ni moja omiljena garderoba, kravate sigurno ne, volim da iskombinujem lepo, da sam obučen onako s ukusom, ali do pre 3,5 godine, 4, moja glavna garderoba su bile majice tipa Hard Rock Cafe i tako, farmerice. Sada protokol nalaže da budete, pravilo odevanje nalaže da budete drugačije obučeni. Evo, ova emisija je bila jedno od mojih retkih gostovanja na televiziji da ja mogu da budem opušteni. I hvala što ste
prihvatili ovu varijantu casual odevanja. Naravno. Ukoliko želite da zamenite, možete to učiniti. Birale su dame iz butika Dušan Stil, ja im se zahvaljujem. Pozdrav damama, izbor je bio dobar. Vidjet ćete me vrlo brzo nakon ove godine u ovoj kombinaciji. E, bilo bi mi drago. I kada je reč o poklonima, još jedna stvar. A pošto je poklon vredniji od 3000, morat ću da ga ostavim u kabinetu kad završim svoj mandat. Ne preterujte. Ovo je voucher. Voucher Golden Time Masaž centra. Voždova 106A, telefon 064-50-50-366. Ovo nije samo za vas, oni inače daju gostima emisije Život preko reda poklone. Masaža čokoladom, masaža medom, vulkanskim kamenjem, aromatičnim uljima, kraljevska masaža, sportska masaža leđa, stopala, celog tela. Možete da odaberete, iskoristite voucher, Golden Time masaž na Crvenom pevcu preko puta zgrade Južne Morave. Ako odem na masažu čokoladom, verovatno ću doživjeti scenu kao u Homer Simpsonu, kada je Homer pojao sve ono čime bio masiran, pošto volim čokoladu. Kako god, voucher je za vas, možete ga iskoristiti u ovom centru. Hvala njima i na ovom voucheru i na sponzorstvu ove emisije. Samo par reči za moj izgled, zadužen i danas kao i tokom protekle godine, butik Tiha, City Pasaž, lokal 45, ulaz preko puta tržno-poslovnog centra Kalča. Stiže nova kolekcija, uskoro ima svečanih modela koji su vam potrebni za ovaj period godine, a bit će uskoro i nekih novih modela, ja imam običaj da kažem, za dame od 7 do 77 godina. Akademija Shoe Store, tržni centar Kalča, prizemlje, Lamela D, lokal 80, telefon 528-048. Ženska obuća visokog kvaliteta i modernog dizajna. Ja se zahvaljujem ljubaznim damama i Aleksandri iz butika Akademija, jer preporučujem vam ih od sveg srca, zato što prodaju kvalitetnu modernu obuću i torbe za žene. Širok asortiman, visok kvalitet, ono što nećete naći na drugim mestima, Akademija Shoe Store u Kalči. Ovaj balon mi je dobacio gradonačelnik, ja uzvraćam udarac i na koji način završavamo ovu emisiju. Poruka gledalcima za 2016. Gledajte emisije u kojima ćete uživati i ako te emisije mogu da vam pruža onih 5 minuta smeha koje vam je doktor preporučio, onda još i bolje. Vama hvala na pozivu, sve ove sponzore koje ste pomenuli i vaš izgled i studio ste pripremili zaista lepo za ovaj novogodišnji ugođaj. A moja poruka na kraju, iskoristite ove praznike, provedite ih sa ljudima koji vas najviše vole i koje vi najviše volite. Lepa poruka. I znam da će vam ovo biti lepa, srećna i uspešna godina, ova 2016. U 2015. bili ste prvi gost u mojoj emisiji. Ne mogu da se požalim. Lepa godina, uspešna, berićetna. U svakom pogledu, da. Sada znam da će takva biti i 2016. Želim da i vaša bude srećna i uspešna još jednom. Pa da se viđamo i malo češće. Može, zašto samo može za sada godinu. Kamerman treba da me zumbira i tačno da uhvati izraz na mom licu. Tako. Nadam se da će se vaše želje uslišiti, mislim, ali čestitka je obostrana. Vi ste za ovih godinu dana kao televizija puno napredovali, vi kao voditeljka već ste bili ovako prepoznato lice, ali ste ponovo našli svoje mesto pod suncem niških medija i to je dobro i za nišku medijsku sliku, nišku medijsku scenu. Nastavite ovako i ja sam siguran da će vaša emisija biti u vrhu ne samo televizije Zona Plus, nego i drugih niških medija. Pocrvenjala sam. Ako treba. Hvala vam puno. Hvala vama, dragi gledalci. Bilo je ovo prvo ovogodišnje izdanje emisije Život preko reda. Vidimo se za tačno 7 dana. Želim vam svako dobro.